Pozdrav svima. Pre nego što krenem sa snimanjem, želim da se zahvalim Marku. Ovo je Marko Zelen, profesionalni model, tako? Stok. Da, jedan od najboljih modela, ja garantujem, zato što već ono 10 godina sam u stoku i Marko je jedan definitivno jedan od najboljih modela što se tiče muškog stok modelinga. Ne želim da kažem, dobro da smanjim malo, ne želim da kažem drugi nisu dobri, jesu naravno, ali Marko je definitivno jedan od najboljih i zahvaljujem se što je prihvatio da bude model za ovo snimanje. I tu je Đorđe, Đorđe javi se! Đorđe je kolega fotograf, počeo odnedavno da snima i hteo eto da pomogne sa snimanjem, tako da mu se zahvaljujem. Ok, da ne bi puno dužio, radimo prvi taj tutorial, to ću biti sa muškim modelom, ja sam muško u kadru. Prvo ću da kažem nešto o svetlu. Ja koristim isključivo rasvetu, pokazat ću vam kasnije. Ovo je kišobran, Godoxov kišobran 140 cm, on je beo iznutra, a reći ću vam zašto koristim bele, zato što sam pre koristio rasvetu koja je bila silver iznutra. Međutim, s obzirom smo mi ovde u Srbiji, da ovde kod nas se ne prodaju kvalitetni svetlosni modifikatori, ja sam prestao da koristim modifikatori koji su srebrni iznutra zato što mešaju boje, često budu, bacaju na plavo, recimo ovde baci jednu boju, ovde baci drugu boju, uzmem drugi svetlosni modifikator koji je isto srebrne boje, on baca neko drugačije, sad tako su svi moji sad svetlosni modifikatori, 1, 2, 3, su isključivo sa belim platnom iznutra i sa difuznim svetlom. To je to što se tiče rasvete, mislim imam blitz glave koje su Godox, nebitno koji god imate blitz glavu, moj savjet, najbitniji su ti svetlosni modifikatori. Što se tiče fotoaparata, radit ćemo sa Canonom R5, objektiv je 85 mm i to je to otprilike. Pre nego što krenem da radim sa svetlom, ja ću da ugasim rasvetu preko okidača, zato što želim da napravim fotografiju, to jest shutter speed i blendu, da budu takvi kad opalim, da totalno ubijem u ambijentalno svetlo. Tako da ćemo probati sad prvu fotografiju na slepo. Marko gleda. Dobro. Ja ću vam pokazati kasnije u postu, znači totalno je crna fotografija zato što sam ubio totalno ambijentalno svetlo. Ok. Ovo mi naravno glavno svetlo. Donje svetlo mi je čisto malo da dobijem, da malo osvetlim oči, da dobijem malo jasniju sliku tu, da nemam senke ispod oči i to je to. I imam jedno rim svetlo na koje sam stavio grid da se ne bi rasipalo svetlo i to je to. Ok, Marko, jesmo spremni? Ok, može. Dobro, imam jedan manji problem, malo mi je uletilo ono svetlo iza u kadar. Ja ću se potruditi da ne povučem iza aka. Dobro, mislim da će to biti ok. Idemo ponovo. Mada sam to mogu da isklonim u Photoshopu, ali neću, želim da imam čistu fotografiju. Bravo. Odlično. Samo moment da pogledam vamo. Dobro. E, ok Marko. Sad malo se okrenim prema svetlu. Malo. To, pogled prema meni. Bravo. To bi bilo to. Ok. Dobro, može i osmeh. Bravo. Može bez naočara. Eto, to. Ok. Malo pogledamo. Da, to je savršeno. Ok, što se tiče shutter speeda. Shutter speed je na 200, blend je na 5-6. I opet vam kažem, to zavisi od toga koliko imate ambijentalnog svetla. Ja bi inače ovo radio, fotkanje u totalnom mraku, međutim zbog snimanja moram da imam ambijentalno svetlo da bi se to videlo, tako da je taj odnos, znači 200-5-6. Ali kažem, znači ako totalno ubijete ambijentalno svetlo da sam sad zatvorio sve ove prozore, to je bilo totalno drugačije. Opet, svetlo podešavam prema aparatu, ja sam hteo otprilike, ajde, gađao sam na to da mi bude blenda 5-6, ne bih da otvorim više blendu, ne bih ni da zatvorim
previše blend, zato što bi onda bila po meni malo previše sterilna slika. Ok, idemo. Dobro. E, može to, odlično, odlično. Ostani tu. Ajmo jednu ozbiljnu, bravo. Malo samo prema meni, eto malo, eto, dobro. Dobro. Imamo malo ozbiljnu facu. Dobro. Ok, idemo još par komada. Dobro. Odlično. E, sad ćemo probati malo da smanji malo donje svetlo koje mi jeli malo briše te senke da ne budu toliko jake. Probat ću malo da ima malo, ajde, kontrastne sliku, tako da ćemo da smanjimo jačinu donjeg svetla na 256. Znači maksimalno. Dobro. E, da, ovo je okej. Okay. Bravo. Dobro. Okej. Okay. E, sad ćemo da uradimo jedan portret sa malo više otvorenom blendom, jer to sad zavisi od vaše opreme koje imate. Ja mogu, zato što mogu šater da dignem preko 250, jer su high speed glave, ali blenda će biti recimo 2.0, 2.8, bit će onako fokus na očima, već dalje od očiju kad se ide prema ušiću, onako polako da se gubi fokus i daće neki onako šmek. Ja volim to da uradim tako, pa ćemo probati to da uradimo, da vam pokažem i to kako će da izgleda. 2.8, samo ćemo vidjeti koliko ćemo blendu, dobro. Marko, možeš samo da skineš naočare ako nije problem? Hoću samo seko, isto onako pogledaj na stranu, to, sačekaj. Dobro, drži. Dobro, ajmo jedna ozbiljna. Odlično. E, okej. Okay. E sad, želim nešto da vam pokažem. Mislim, ja sam ovaj studij, inače, napravio sam kancelariju od njega, znači, ubacio sam sad tu pozadinu samo zbog fotkanja i sad ću vam pokazati da možete da radite i u najobičnijoj sobi da pravite portrete na običnom zidu, tako što ću sad da uzmem da podignem ovu pozadinu. Evo, ja sam među vremenu sklonio pozadinu, ne znam da vidite, verovatno vidite gore pozadinu kako stoji, ja sam je samo srolao i to je to. To sam uradio čisto da vam pokaže da možete raditi portrete i na običnom zidu. Nije bitna boja zida, znači koja god da je boja zida, vi možete da radite na toj pozadini tako što ćete kasnije u postprodukciji da promenite boju ako vam baš ne odgovara. Ali sam htio da vam pokažem da vam ne treba profi, fancy foto studio da bi radili dobre portrete. Tako da ćemo sad uraditi na ovom zidu koji je obojen čisto da bi ja imao lepu kancelariju. To je to. Mislim, ovdje inače kancelarija, samo što sam ja iznao sve stvari zbog samog fotosnimanja. Ok, dobro, može, ozbiljno, bravo. Odlično. To, bravo. Bravo, podigni malo bradu, malo. Odlično. Idemo još jednom, isto to. Isto, bravo, podignem malo brado. Bravo. Odlično. Ovo je odlično. E sad, ovo sam radio sa malo više otvorenom blendom, sad ću opet da vratim na 5-6 blendu da bi imali onako kao sa početka fotografije. Samo moment. Znači, stavljam blend opet 5-6, šater će biti 200, možda ću korigovat, ali o tom potom. Dobro, ovo je malo previše, tako da ćemo zatvoriti malo šater, staviti na 250. Bravo. Bravo. Idemo još jednom. Dobro. Čekaj. Idemo još jednom. Isto. Bravo. Odlično. Drži. Pogledaj prema svetlu malo gore. Dobro. Okej. Pogledaj prema meni. To, drži, može, ovo sam. Voli čovjek da se smeje, naučio je na stoku, ono. To se plaća. Da. Okej, to je što se tiče ovog setupa, a sad ću vam napraviti jedan setup koji ja inače radim. On se zove, ja ću ga prevesti na srpski, zove se preklop. I imat ću dva rim svetla iza koje će malo da šejpuju, da oblikuju njegovo lice i to je to.
Evo, ovo je taj kišobran koji ja koristim. Mala ispravka, nije 140, već je 130 cm. To je godoksan kišobran. Spolja crn, iznutra je beo i... Nisam do sada koristio godoksove svetlosti modifikator koji su sile, ne znam kakvi su, koristio sam pre raznorazne svetlosti modifikatori, kišobrane i softboxe koji su silver i rekao sam, ja s tim nisam zadovoljan i više nisam htio da eksperimentišem, da bacam novce na to, isključivo sad koristim samo bele modifikatore. Tako da, ne znam stvarno kako radi, tu je i pro foto koji je preskup, pa da ne znam kak je da pravi ja na to, nikad ne bi dao novce, jer mislim da cena i kvalitet nije to ono. Potpisujem da 100% ovaj kišobran godoksa beli radi identično kao pro foto koji košta, ne znam, opet su tri put skuplje. Tako da, mislim da je ovo super stvar. Kažem, nisam koristio godoksa i silver, ne znam kakvi su, tako da... Na vama je odlučite, ja više ne želim da bacim pare. I ovdje, i naravno imam ovaj soft platno koji ide od napred da bi napravio, to je ovo ovdje, ja sam snimao, što sam ja trebao, sam snimao, pa ne možete zameriti. To je platno koji ide od napred da bi učinio soft svetlo sa ovim kišobranom, ali nije jako je odla stvar praktično za teren. Tako dalje. Ovo je sklopivi softbox, pardon, beauty dish. A možda bude i softbox od Godoxa koji će se izgleda ovako, jer sada ako bi uklonio ovo, to bi onda bio klasičan softbox, međutim ovo parče blokira direktno svetlo i razbacuje okolo i ima efekta beauty dishu, tako da isto kao što vidite, beo je savršen i ja ga obožavam zato što je za teren sklopite ga ovako, rasklopite ovako, savršena stvar. I imam ovdje jedan, lane karta, firma, ovo sam poručio iz Engleske, ovdje kod nas nema da skupi, ovo isto jedan sklopi beauty dish, klasični beauty dish sa ovim koji blokira direktno svetlo, imam dodatno soft platno da razbaca još malo više tu svetlost da bude soft i ovo glavno platno koje još dodatno ublaži svetlo, imam i grid koji jako redko kad koristim, sem eto ako treba ono baš ne ide usmjereno svetlo, da imam da koristim grid i to je to. Jedina recimo pod navodnike mana velik tip modifikator što je malo možda slabije svetlo nego sa silver je ima taj efekt ogledala i onda još jače baca svetlost, ali mislim su sve bez glave dovoljno jake, tako da mislim da mi je ovo sasvim dovoljno. Imam ove Bowensove kišobrane, koji su, kad se skine ovo platno, su ispod silver i baš zbog toga, mi kaže iz mog iskustva, eto, Bowens je stara poznata firma koja mislim da inače propala, da više ne postoji, pa su ovo krš kišobrani. Znači, kvalitetna firma, znači nisu kineske neke kopije ili šta god, i opet, se nisu dobro pokazali, tako držimo ove belo soft platno da bi imao beli efekt i to obično koristim samo za rim light, nikad kao glavno svetlo i to je to, otprilike.